Pametna tabla omogućila je da nastavu u školi zajedno prate svi učenici odeljenja 3.2. osnovne škole Stevan Jakovljević u Paraćinu. Dok je većina đaka u učionici, nekolicina njih je kod svojih kuća. I svi zajedno obrađuju lik Baš Čelika iz jedne od najpoznatijih srpskih bajki. Ponekad zakoči internet, neko dete čuje sve, a neko baš i ne, ali na sve to su svi već navikli, jer posle godinu dana kombinovanja nastave u školi, preko interneta i TV ekrana i desetina različitih aplikacija za učenje na daljinu, svi su se već privikli na povremene poteškoće u online nastavi. Pa ona je u početku bila jako teška. Dok se nismo navikli na rad, dok nismo izabrali neku pogodnu platformu za učenje, dok oni nisu se uhodali kako da se uključe, priključe, preuzmu materijale. Sada posle, evo skoro, pa nije skoro, nego baš godinu dana, mogu da kažem da smo se mi prilično dobro snašli u tome, ali vrlo često menjamo različite načine rada. Na početku smo bili samo u školi, pa smo radili u dve grupe. Pa onda smo krenuli svi online, pa sada jedna grupa, veća grupa dolazi u školu, a manja grupa je na online-u i tako ih priključujemo da i zbog društva, i zbog druženja, i lakše njima, interesantnije je da radimo svi zajedno. I onda, bez obzira na video časove koje deca prate od kuće, a i u školi, učitelji dodatno šalju materijale, a i proveru znanja često moraju da rade online, pa su čitav proces učenja i roditelji uključeni više nego ranije. Šaljemo sve te materijale da oni mogu kući još jednom da prođu, još jednom da poslušaju, da prepišu ono što nisu stigli da i ono što nismo mogli u toku časa. Tako da se dovijamo na različite načine. Smatram da su ovog puta u trećem razredu dovoljno savladali da oni mogu sami da se uključe, priključe, da pogledaju materijale, da što manje roditelja angažujemo u tome. Mislim da smo uspeli, ali to što kažete, tehnika je vrlo iskorisna, ali nekad ume i da zakaže, ima tih poteškoća. Svi učitelji u Paraćinu okupljeni su u Društvu učitelja opštine Paraćin. Za 14 godina postojanja ovo udruženje je radilo na dodatnoj edukaciji prosvetnih radnika, na njihovom povezivanju i razmeni iskustava u opštini, ali i sa učiteljima u Srbiji. Tako da smo mi imali od septembra do sada 8 webinara koji su oni mogli da prate i za koji su bili akreditovani od strane Saveza učitelja Srbije. Tako da ja mislim da nije to isto kao uživo. Mnogo aktivnosti smo morali da ostavimo za neko bolje vreme. Predsednica Društva učitelja u Paraćinu Violeta Živković je krajem prošle godine izabrana za potpredsednicu Skupštine Saveza učitelja Srbije i svoju novu funkciju vidi kao potvrdu dosadašnjeg rada udruženja u Paraćinu. Funkcijom u Savezu učitelja Srbije na neki način je uvažen rad pre svega našeg društva. Naše društvo je ovih dana proslavilo 14 godina rada i na neki način sam ponosna na to što se prepoznao rad našeg društva i u Savezu učitelja Srbije. I ja smatram da ovom mojom funkcijom potpredsednice Skupštine Saveza učitelja doprineću i nekom kvalitetnijem i boljem radu Društva učitelja opštine Paraćin, tipa učestvovanja na različitim projektima, na različitim seminarima. Naš cilj je da i Društvo učitelja napokon napravi jedan svoj akreditovan seminar, tako da ću sav taj moj rad usmeriti na to da Društvo učitelja dobije još jednu malo značajniju i veću funkciju u Savezu učitelja Srbije. Više hiljada sati stručnog usavršavanja za 14 godina postojanja Društva učitelja imaju prosvetni radnici iz Paraćina. I pored toga što su im neka od njih omogućila da se lakše prilagode novonastaloj situaciji, potpuni povratak u učionice i predepidemijsko funkcionisanje svi željno iščekuju. Neposredni kontakt u nastavi ipak je nezamenljiv,
pogotovo na ranom dečijem uzrastu kod đaka koji tek započinju svoje obrazovanje.